Zemtrix. U prošloj epizodi ni Borac ni čvrsta velika Sena nisu uspeli da zaustave Omikropsijevu Srebrnu 03. Kada je izgledalo da je sve izgubljeno, stiže Zevs i zaustavlja Srebrnog robota. Zašto sam ovde? Da li sam ja u pitanju ili su svi na ovom svetu čaknuti? Zašto, kralju? Zašto? Vidim! Robot ovde gore! Svašta. Da, znam. Dobro jutro. Ostavi me na miru. Verovatno sam lud što ovo radim. Lud sam. Nisam lud. Lud sam. Nisam lud. Nisam lud. Zdravo, stranče. Dakle, šta te dovodi u naš kraj? Ja sam ovde radi zabave. Dakle, veliki dečko, ovde si poslovno ili privatno? Ili si došao da posetiš rodbinu ili ovdašnje stanovnike? Veoma smešno. Odlazi. Ne možeš tako da postupaš sa drugarima. Hteo sam malo da popričam sa tobom. Malo da popričaš. Ej, sasvim si u redu. U čemu je tvoj problem? Ajde, možeš da kažeš svom drugaru Websteru? Ti stvarno želiš da znaš? Ja sam kraljev, borbeni robot, stvoren za borbu, ali ne mogu da razlikujem prijatelje od neprijatelja. Da, misliš da si jedini, svi prolaze kroz to. Veoma često ne razlikujemo dobro od lošeg, a isto tako ne razlikujemo prijatelja od neprijatelja. Dobrodošao u stvaran svet. Moram da pronađem kralja. On može da prepravi moj program. Nego da li si video neke borbene robote u blizini? Da. Sad kad si pomenuo, mislim da jesam. Ne mogu da verujem da je Quantium pobegao tek tako. Trebalo je da porazgovaram sa njim. Neprestano me je pitao za kralja i ja sam mu rekao da ćemo o tome pričati kasnije. Izgleda da sam pogrešio. Bio je potpuno opsednut Omikropsijevim naređenjima. Kao što znate, stvorili smo ga kralj i ja. Zevs i Quantium su kao braća blizanci. Međutim, mnogo više pažnje smo posvetili Zevsu. Osjećam krivicu zbog toga. To je smešno. Malo nije ubio Megan i Zevsa. Znam, uradili smo pravu stvar. Ako želimo da ga pronađemo, bolje je da se bacimo na posao. Zevs, lepo je videti te kako ponovo letiš. Da, posljednji put kad smo te videli, puzio si po zemlji. Nisam puzio. Nisam ja beba. Zevse, ne zameri mu, on se samo šali. Nema problema. Nik je veoma smešan momak. Ej, kako to misliš smešan? O, Zevse, ne obraćaj pažnju, on se samo ludira. Megan, tako mi je drago što sam ponovo pored tebe. Divno. Samo me ignorišite vas dvoje. Podneću ja to, samo napred. Paži, hoćemo. Mudri vođo, šta znate o tom vulkanu? U stvari veoma mnogo. Mi smo kameni ljudi, a lava se tokom vremena pretvorila u kamen. Dakle, jezgro vulkana odakle dolazi lava je u stvari naš tvorac. Ova
Ova statua vodi do našeg svetilišta. Svakoga dana vršimo Božju službu unutar vulkana. Nadam se da ćete moći da nam pomognete da je zaštitimo. Pa trudit ćemo se, a i vi možete da nam pomognete tako što ćete da nas provedete kroz ove planine. Naravno. Dakle, da li je statua unutar vulkana potpuno ista kao ova? Potpuno ista, samo malo veća. Hvala vam. Idemo. Kakva zbrka. Ako bismo im rekli pravu istinu u vezi statue, bili bi veoma razočarani. Bože, Bože. Megan, šta je bilo? Zevs, ne mogu sada ti objašnjavam. Moram da pozovem doktora Rorka i doktora Koja. Naravno, ne brini. Siguran sam da će sve biti u redu. Doktor Rork, javite se. Hitno je. Kaži, Megan, u čemu je problem? Centrium se nalazi u svetilištu kamenih ljudi. Ako ga dignemo u vazduh, potpuno ćemo da uništimo njihov sistem verovanja. O, Bože. To nismo očekivali. Doktor Rork, možemo li nekako da uđemo u vulkan, a da ne uništimo statu? Moram da razgovaram sa doktorom Kojem. Javit ću vam se. Molim vas, umirite se. Da, svakako. Moramo da rešimo ovaj problem. Recite mi, doktor Rork, kako ste instalirali Centrium unutar vulkana? Primetio sam njegovu složenu strukturu. Kako ste prvi put ušli unutra? Ušli smo kroz vazdušne tunele, vidite? Ovde je tajni ulaz. Kroz hladni vazdušni tunel ulazi hladan vazduh i odlazi pravo do baze. Topao vazduh je lakši i odlazi na gore, a zatim pod pritiskom izlazi kroz topao vazdušni tunel. Hladni vazdušni tunel ima vrata koje se uvek zatvaraju i zaključavaju. Samo Megan može da ih otvori. Samo ona. Fantastično. To znači da Omikron Psi ne zna ništa u vezi toga. Da li sam u pravu? Potpuno. On misli da do trećeg Centriuma može da dođe jedino kroz ulaz u vulkan. Neverovatno! Mogu li deca da uđu unutra bez nekih specijalnih odela? Ne. Kad Megan otvori vrata, hladan vazduh će veoma snažno da pojuri unutra. Zatim će topao vazduh pod velikim pritiskom da krene napolje i kretaće se brzinom preko nekoliko stotina metara u sekundi. To znači da će Megan da prođe kroz vazdušni tunel u svemirskom modelu, a zatim će da isključi čip. Kada ona i Nick budu gotovi, mogu da izađu iz vulkana kroz zadnji tunel. Upravo tako. Omikron Psi neće imati pojma šta ga je snašlo. Divno je, još nešto. S obzirom na to da Omikron Psi ne zna ništa o vazdušnim tunelima, možemo da upotrebimo Zevsa i kamenog džina kao mamce. Neka Omikron Psi misli da Zevs ne može da uđe u vulkan. Neka misli da pobeđuje. Izvrsno. Generale Darkvude, postavit ću vam jednostavno pitanje. Da li je treći Centrium bezbedan? Jeste, veličanstvo, potpuno. Kao što vidite, potpuno sam miran. Koliko je to sigurno? O, veliki vođo. Pokaži mi. Stani! Ko je to? Tvoj poslednji posetilac. Zevs je još uvek živ. U stvari, on je uništio Srebrnu 03. Generale Darkvude, zašto nisam obavešten o tome? Zašto? Potpuno sam zbunjen, gospodaru. Generale Srebrna zvezdo, vi ste tako pažljivi i precizni u svemu što radite. Sve što uradite je predivno. Ali zašto niste zaustavili Megan? Žao mi je, veličanstvo. Potrudit ću se još više, obećavam. Treći Centrium je u opasnosti. Šta ste preduzeli da biste ga zaštitili? Veličanstvo, instalirali smo potpuno nove funkcije u Dark i Srebrnu seriju robota. Sada će biti još snažniji i moćniji. Dark 05, nebeski Dark, također je spreman. Srebrna 04, Srebrna oštrica i ja smo vam na raspolaganju.
Odlično. Dovedite ih pa ćemo se dogovoriti kako da ih iskoristimo. Odmah, vaše veličanstvo. Generale Srebrna zvezdo, odmah pošaljite nebeskog Darka i srebrnu oštricu do nebeskog uporišta. Razumem. Generale Dark, kude proverite da li Dark 04, Dark Lava funkcioniše. Bilo bi dobro da je sve u redu, inače vi ćete morati da uđete u vulkan. Razumem. Sada vas dvoje, na posao! Razumem, vaše veličanstvo. Zdravo, Megan, šalje me doktor Koi. Doneo sam opremu za tvoju misiju. 2 zaštitna skafandera za vas i oklop otpora na toplotu za Zelsa. Hvala, pomoćniče. Da li bi, molim te, mogao da vratiš borca u bazu? Naravno. Hajde da još jednom proverimo naš plan. Ti i ja idemo da isključimo Zentrium. Čoveče, novi oklop. Moramo da se pripremimo. Megan, pogledaj, izgledam kao robot. Nik, prestani da se zavitlavaš. Zevse, ti si već spreman? Nismo spremni. Mango, ostani ovde sa Tizijem. Budi dobar! Zevse, vreme je da ih razbijemo. Srećno! Takođe, Megan. Iza tebe sam. Hajde da se borimo. Spreman sam. Pripremi se, Nik. Kad otvorim vrata vazdušnog tunela, vazduh će da nas usisa unutra. Biće to veoma snažno. Ne može da me uplaši malo vetra. Vidjet ćemo. Ovo je veoma snažno. Nik, mesto se drži, ako izgubimo ravnotežu, gotovi smo. Ajde, Zevse! Pokaži mu, ajde, kameni! Sredi ga, sredi ga! Zevse, izađi iz te lave. Tvoj oklop ne može dugo da izdrži. U redu. Megan, da li me čuješ? Da, doktore Rourke. Ti
30 metara napred sa tvoje leve strane nalaze se vrata. Ta vrata su ulaz u hodnik, koji će da te odvede direktno do Zentriuma. Megan, vidim ih! Tamo! Doktore Rad, skoro smo stigli! Polako, Megan. Dođi. Ja ću prvi. Dobro! Samo malo. Mega, dođi! Ajde, dođi! Uspeli ste! Nastavite dalje! Zevse, moraš s mesta odatle, tvoj oklop ne može više da izdrži. Beži odatle! Drži ga! Uhvati me za ruku. Aj. Hvala, Nik. U redu je. Hajde, Nik. Ostalo će da bude jednostavno. Prepusti to meni. Važi. Tamo. Gospodaru, da li vam je dobro? Ne, Megan je upravo isključila treći Zentrium. Ne osjećam se dobro. Moram da idem.
Promašio si me. Ovoga puta te neću promašiti. Da li su dobro? Ja sam super, hvala. Ne brini. Nikada izađemo odavde moramo da proslavimo, a? Slažem se. Dobro, drži se. 3, 2, 1. Krećemo! Krećemo! Megan, Nick, drago mi je što vas vidim. A, to je bila sitnica. Zevse, mnogo ti hvala. Zaista ne bismo uspeli bez tebe. Nema na čemu, Megan. Kao što Nick reče, to je bila sitnica. Da, naravno. Ko bi pomislio da je 4. Centrium sakriven na najhladnijem mestu na svetu, na severnom polu? Pakujemo se, idemo pravo ka ledenoj palati. U međuvremenu, Quantium mora da se suoči sa Omikron psijevim robotima da bi zaštitio Webstera. It's a sunny, it's a sunny day, so